U Ćupriji je sinoć počeo 5. festival muzičke izuzetnosti Ravanelius. Narednih 7 dana publika će pratiti koncerte svetskih izvođača klasične muzike, biće organizovane i radionice za najmlađe. Sinoć je na koncertu bila i naša ekipa. Vesna, kako je počeo Ravanelius? Dobro jutro još jednom. Dobro jutro, Bojana, još jednom. Na otvorenoj sceni Škole za muzičke talente u Ćupriji predstavio se sinoć Nacionalni simfonijski orkestar Srbije koji je oformljen za ovaj 5. Ravanelius, a sa njima su muzicirali i umetnici iz Kine. Posle svečanog otvaranja počeo je koncert koji je simbolično nazvan Orao i zmaj. Do kraja festivala posetioce očekuju brojni koncerti naših i svetskih zvezda klasične muzike. Okupiće se i bivši đaci Škole za muzičke talente, biće organizovano i nekoliko master-klas radionica, a tu su, kako si najavila, i brojni sadržaji za decu. Biće organizovan koncert u čast Milici Barić, našoj poznatoj harfistkinji koja je deo svoje muzičke karijere provela u Ćupriji. Evo šta su o festivalu rekli oni koji su birali programe i doveli muzičare u grad muzike, kako Ćupričani vole da kažu za svoj grad. Puno je bilo juče dvorište Škole za muzičke talente u Ćupriji, došli su i posetioci iz okolnih gradova, a evo šta sve očekuje posetioce do kraja festivala. Nije mala stvar da festival traje 8 dana, to je izazov i za velike gradove i barem u kontaktima sa ljudima u Beogradu koji su u kulturi, u umetnosti, u marketingu, svi su oduševljeni kako to izgleda u medijima, medijski i šta smo mi zapravo uspeli da uradimo za ovo izuzetno kratko vreme. U čast 5-godišnjice osnovali smo Nacionalni simfonijski orkestar Srbije i imat ćemo goste, uvažene goste, soliste na violini, sopran, glas i dirigent. Orkestar čine naši najistaknutiji muzičari i to je isto jedan od, ovako da kažem, kurioziteta što će veći deo čak i da predstavljaju članovi Beogradske filharmonije, već iskusni muzičari. Pored koncerata klasične muzike i malo drugačije muzike imamo i prateće aktivnosti u vidu programa za decu. Ja bih tu izdvojio muzički bioskop koji je otkrovenje prošlogodišnje. Imamo zatim tradicionalno najposećeniji dečiji program, to je opera za decu u izvođenju naših prijatelja iz Udruženja umetnika Visoko C iz Novog Sada. Program koji je predviđen, čini mi se, za 9. jul. I imat ćemo jednu dečiju muzičku radionicu za decu pod nazivom Prava muzika za moje dete. Svet se približio ovoj našoj Ćupriji, biće i polaznika za master klas iz inostranstva, biće oni koji će držati master klas, jer eto mi smo se tu negde pronašli, znači u prostoru škole dešavaće se master klasovi za sve gudačke instrumente, što inače predstavlja našu školu. To će biti Nikita Borisoglepski, zatim Marija Špengler, to će biti na violini, zatim Maksim Rizanov na violi, kao i naš profesor Ljuba Milanović, koji vrlo rado sarađuje sa nama svake godine. Zatim na čelu imamo Razvan Sumu i Elu Bokor, takođe puna i ta klasa polaznika koji bi trebalo da, eto, za tih nekoliko dana, to je jako značajno i popularno i u svetu, da se tokom leta, kada u stvari instrumentalisti, konkretno u ovom slučaju, imaju vremena i kreću po master klasovima i onda na taj način upoznaju profesore, stiču nova znanja, upoznaju kolege i eto tako, kao što rekoh, svet postaje sve manji. Da, svet postaje sve manji, a u turističkoj organizaciji Ćuprija i u opštini ozbiljno su se pripremili za ovaj festival jer dolazi
puno stranaca i oni žele da se pokažu u najboljem svetlu. Za sve zainteresovane na sajtu festivala mogu da se informišu kada se i u kojim terminima održavaju koncerti i za kraj još samo podatak da su svi koncerti i sve radionice koje se organizuju potpuno besplatne za posetioce. Pa Bojana, eto, ko voli klasiku, neka dođe u Ćupriju.